Oho, to je Janice. Wow, gledajte kakav motor ima. Wow, prelepo. A ko je tvoja komšinica? Pa to je Molly sa svom barbikom. A Janice ima visoko tehnološku barbiku robota. Eto je. Baš je moćna. Pa šta? Ali moja barbika ima ovakvu prelepu kuću. Je li? Pogledaj šta ima moja barbika. Eto, tako izgleda prava kuća. Oho! Devojke, imam ideju. Slušajte, hajde da organizujemo izazov. Ukrašavanje kućica. Bit će zanimljivo. Okej, treba mi roze, papir i seći ću srce. Aha, tako je. A sad ću ga zalepiti na kuću. O, preslatko. Ukrasit ću prozore i dodati puno roze detalja. Wow, izgleda preslatko. Imat ću čak i balkon sa cvećem. Lutko, jel ti se sviđa? Drago mi je da si oduševljena. Uživaj, to je sve za tebe. Janice, šta je to? Izvini, Molly. Samo sam pokušavala da ukrasim kuću s polja uz pomoć lasera. Gledaj. Joj, uplašila sam sve Lutku. Izvini, nisam htjela. Šta da smislim? Točno, imam specijalni aparat. On će ukrasiti svu kuću s polja umjesto mene. Da, ja sam smislila samo dizajn. Gotovo. A šta je bilo? Nema signala? Nemoguće. Ne brini, sad ću to popraviti. Dakle, treba uhvatiti signal. Da, uspelo je. Veza je uspostavljena. A sada stavljam tanjir na krov. Odlično. Sada imamo stabilan internet. Moja Lutka je presrećna. Oho! Panopac, imam ideju. Sad ću uhvatiti najbliži oblak i ukrasiti krov. Super! Janice je tako iznenađena. Da, i mi znamo da iznenadimo. A sada počinjemo da ukrašavamo kuću unutra. To će biti zabavno. O, koliko soba ima? Zapravo i ja imam mnogo soba. Samo pogledaj. Ali za sad izgledaju tako prazno. Nema veze. Sad ću to popraviti. A za početak ću napraviti rasvetu u obliku cvjetića. Odlično. Dodat ću listiće. Ogledalo. I to je to. Gledajte, zar to nije prelepo? O, savršeno. Stavit ću što više svetla u sobu. Cool. A znaš, ja isto imam ideju. Iskoristit ću laser i napravit ću kristalnu lampu. A tu će biti neonska kocka. Tako je. Pa dobro, ja ću nastaviti da ukrašavam sobe. Stavit ću namještaj i lepe slatke detalje. Joj, sve izgleda tako divno. Oduševljena sam. A sigurna sam da je moja Lutka isto. Gledajte kako je srećna. To mi je najbitnije. A moja Lutka je tužna. O ne, ne mogu to da dozvolim. Moja Lutka ne sme da bude tužna. Sad ću napraviti dnevnu sobu. To će biti tepih, a ovo kauč. A tu ću staviti tehnološki cvet. Odlično. O, moja Lutka
odlučila da pogleda drugi sprat. Tamo je za sada prazno. Ne brini, sad ću to brzo popraviti. Dakle, stavit ću stikere na zidove. Da. A tu će biti sto sa ogledalom. Aha, stavit ću stolicu i sad možeš da se šminkaš. Što ti fali? Shvatila sam. Treba ti nešto mekano da sedneš. Izvoli. Jesi sad zadovoljna? Dobro je, možeš da se našminkaš. Mnogo si lepa. A ja ću ti staviti garderober sa odećom, poster i palmu. Gotovo? Kako ti se sviđa? Znala sam da će ti se dopasti. Šta to tako svetli? Opet je Janice nešto smislila? Čak sam se umorila. Dakle, sama sam napravila kompjuterski sto. Sada moja lutka može da se igra. Da. Ja sam genije, znam. Tu će stajati sto sa igračkama. Tu će biti biljka. A ovdje ću okačiti poster. O da, sve izgleda prelepo. I moja lutka je oduševljena. Molly, a šta je kod tebe? Kod mene je sve super, ali vreme je da napravim posljednji sprat. Moja lutka je umorna i želi da spava, dakle treba joj krevet. To nije problem. Uzet ću plastelin. Aha. A sad ću napraviti nešto zanimljivo. Gledajte. To je preslatko. Napravit ću puno slatkih igračaka. Da, tako je. Tu ću staviti krevet. I eto, sada moja lutka može da se odmori. Uživaj, draga. Laku noć. Tišina. Šta je sa lutkom Janice? Da li spava u nekoj staklenoj flaši? Ti si flaša, a to je savremeni visoko-tehnološki blok za spavanje. Ne dozvoljava joj da ostari. Jao, moja neonska kuća izgleda prelepo. Znaš, ni moja kuća nije loša. Tako je slatka i lijepa. Sviđa mi se svaki detalj u njoj. Moja lutka se probudila. Dobro jutro! Hajde da pustimo muziku. Hajde da se zabavljamo. Puna si energije, to je baš super. Ej, tišina! Moja lutka i dalje spava. O ne, probudila se. Baš mi je žao. Šta? I moja lutka želi da pleše? Wow! Pogledaj, one su postale prijateljice. I ko bi mogao da pomisli? Šta? Čak je odlučila da podeli svoju odeću? To je dobar znak. Jo, to je tako slatko. Baš mi je drago što se naše lutke sada druže. Iskreno i meni. Ja obožavam svog psa. Tako je sladak, zove se Richie. Zaista slatko. I meni treba ljubimac. Sad ću napraviti robopsa. Vidi, evo ga. Tako si dobar. Neverovatno! Tako poslušan i tako pametan. Da. Dobar dečko. Svaka čast. Daj šaku. Čekajte, imam ideju. Potreban mi je aksolotl. Moja lutka obožava. Dakle, prvo treba napuniti bazen, a sada staviti unutra aksolotla. Joj, kakva lepota. Sada moja lutka ima svog ljubimca. Znaš, i ja želim da napravim bazen.
Ali koga da pustim unutra? Tačno! Stavit ću kornjaču. Hajde, draga, plivaj. O, tako je mala i slatka. Moja lutka je oduševljena. Baš mi je drago. A čija kuća se vama najviše dopala? Napišite odgovor u komentarima i vidimo se sasvim uskoro.